Pozdrav braćo i sestrice, vlog broj 3 danas, postao bloger opasan, neki bi rekli kenjator, a ja sam odavno prestao da se sekiram i da bolujem od dečije bolesti koje što će kaže od mene i ne se sekiram. Druga Bavarija, čekam da me odradi, a ljudi znaju kada popijem ja 2 piva šta se dešava s mene, znači mogu da pojedem onoliko koliko ne mogu da ponesem. Čekamo reakciju, dok čekamo reakciju rekao da podelim čas jučerašnji dan, 12 sata na motor sam bio, znači krenuo sam od 8 ujutru, Suvo Morava, Pejkovska broj 6, do Leskovac, ratiju zada opremu neku i pravac Kopaonik malo zadržavanje, kafica, odmor, malo da se razmrdam i nastavim dalje prema Novi Pazar. Kroz Novi Pazar sam samo prošao. Nisam bio gladan još, teo sam da idem da vidim Sopoćani prvo. Išao sam video sa Sopoćani, pa sam bio i do Đurđevi stupovi. I svratio sam u restoran Ras, koji generalno utisak o ljudima i kod nas i u Crnoj Gori, prema meni sad, ovih 2 dana su vrhunski. Znači ljudi su me, brate su me zvali, brate me zovu, svi konobari me zovu brate, razumiješ, vide, znaš, neki vibe. Nema veze. I super su svi prema meni bili, sem jednog policajca, to ću posle. I Sopoćani i Đurđevi stupovi, posvetim kratko, kupio sam dosta suvenira, neki ću razdelim na familiju, na drugari, na svakoga po nešto će ima. I sad situacija, krećem ja pod Ostrog i pod Ostrog sam spavao, znači pomolio se Vasiliju Stroškom, vrlo lep manastir, pogled od ozgo je fenomenalan i stvarno je vrhunski sve bilo. I onda sam krenuo ujutro, restoran ispod, restoran gleda tamo na dolinu, na taj Nikšićki put i gleda na Ostrog jedan deo i mnogo je lep. I jutro su doručkova neki jajca i ništa, vrte se na tam na vam i krenem ja lagano prema Nikšić bez ikakvih očekivanja. Ali šta se dešava od Nikšić? Od Nikšić put je savršen. Ljudi, idite s motor Nikšić Žabljak. Mene mi je Miško, drugar, kolega rekao, idi na Žabljak, će se oduševiš. I oduševio sam se i hvala ti, brate, za preporuku, da si mi živ i zdrav. Sad, ja sam ovo pričao na brata moga iz Dubaji, isto, ali nema veze, na vas nesam. I sad, predeli stvarno, ono je kamenjak, što bi rekao Bole iz Poljanu. Kamenjak i trn samo. Ali je stvarno prelepa Crna Gora, pogotovo taj deo oko Žabljak, znači vrh vrhova. Ja sam video svakakve prirode sad, ne se falim, da ispada ja sad svude sam bio, ali sam video svašta i ono je možda nešto što je najlepše po meni trenutno. Tako da, od Crnogorcima sve najlepše, kakvi Crnogorci, to Srbi, braća naše, kakvi, nema ništa, oni, to su sve Srbi. Ali kako god da se zovu i kako god da se izjašnjavaju, ako te ne diraju, negi dire i mnogo su dobri bili prema meni sad ovaj put. I od Nikšić prema Žabljak sam stao 200 puta da slikam, nisam teo da davim, prođite, vidite sami, uživajte u predeli, ne vozite brzo mnogo i nemoj da pijete, ja ne pijem, sad sam popio 2 piva, ali ne pijem kad vozim i malo sam i edukativan. Tako da, ljudi, do granicu je sve bilo savršeno, na granicu gužva 100 metra i jedno 5 minuta čekaj za jedno vozilo i vrućina. I poučen iskustvom iz Rumunije kad smo bili ja i moj bata iz Dubaji, zove nas policajac, rekao će nas drka nešto, ne bavim nego što pritičemo kolon. Ne, on nas zove da propustimo, znaš, iz Rumuniju, u Rumuniju kad smo bili.
Ovaj pederko me vraća, kaže, na sunce, da se vratiš i da čekaš svoj red. Kaže, ovde nema... Ja mu rekao, prijatelju, ja mislim da si došao vodu da me pitaš da li imam. Ili nešto, ti me vraćaš u red da čekam ja. Vozio sam, brate, raspadam se od vozenja. I ti me drkaš, brate, vraćaš me da čekam, brate, kakav idiotluk, znaš. Ja mu kažem, mesto vodu da si došao da mi ponudiš, da me pitaš pije li ti se voda, znaš, možda nešto se dešava sa mnom. Znaš, vrlo retko u kolima nekome da možda bude loše, a mi smo ponekad dehidrirani, ne znaš gde ima prodavnica, ne proceniš baš najbolje. Ali nema veze, dobar sam i ništa, iskomentarisao sam mu malo u sebi rodbinu, prvi red onako masno, malo i glasno, ali da me ne čuje. Svašta ima, u njihovu sam državu, će me prebe nešto. I situacija vraća me čovjek da čekam, vraća me čovjek, nebitno, vratio, pa neću umrem, ali pederizam, jebem ga usta ako gleda ako dođe nekad do njega. Ja sam taj što si me vratio, video si me bez kacigu, zapamti me ve kako izgledam, jebem te usta. Ali nećemo i sad se iznervira. Ništa, na Zlatarsko jezero sam kraj drugog dana. Fenomenalno je bilo danas. Fenomenalno. Idite sami, ljudi. Sredite motori koliko možete. Budite oprezni i vozite se polak. Ne kao ja. Nekad me fati neke ludilo, brate, poludim. Ali nebitno. Sve okej. Živi, zdravi i veseli. Danas dan fenomenalan isto, manastir Mileševa, prelep manastir. Kralj Dragutin ga podigao i namenio svom stricu Svetom Savi, znači vrhunski. Debili ulazi u šorcevi, ulazi stoka, znači ja ne mogu da shvatim. Znači to je komunjarski, tačno, već idem u drugu temu, ali ne mogu da iskuliram. Komunjarska ideologija, da se na crkve gleda kao na staro nešto, neka zgrada stara je bemniga, što je, znaš, sad ima freske nešto unutra koje slikao zaluđan neki. Nebitno, ali to su svetinje pravoslavne naše i mi smo Srbi ponosni na naše poreklo i više vekovno. I ništa, tu ulaziše ljudi u šorcevi, ne znaju da se ponašaju, vrte se po crkvu ko debili po manastir. Od ikonu do ikonu ne zna što gleda, ništa ko tele ne razume. I situacija završi se to Mileševu, odo ja iz Mileševu i sretnem kad se vraćate iz Mileševu tamo prema Prijepolje, ima skretanje za ispusnica Svetog Save, pa rekao ću odim da vidim ako je blizu, što da ne. I nema veze, tu se upoznam ja s jednim čovekom gore i on kaže ja sam vodič, častim, vidim beda neka, častio sam ih neku paru, da su mi živi zdravi oni. Čovek me blagosiljao kao najrođeniji. Ne zbog časti, nego, znaš, ja sam i njega, tako da lepih reči nikad dosta. I s njegove i s moje strane, tako da i bio sam dole i video sam i stenu gde je u ispusništvu bio Sveti Sava. To su priče, to niko ne zna da li je tačno, da li nije, ali narod veruje u to i moć verovanja je jača od svega živog na svetu i od Clintona. I tako da naručio sam jednu flašu vodu sa izvora gore iz stene neke, ne znam, iznad je grad Mileševo
stari srednjovekovni grad, i ispod je reka protiče Mileševa. Tako da su impresije fenomenalne, idite, vidite, prođite, možda iskopirate moj put, ne morate, ali ja sam drugim danom, prvi dan onako malo me namuči Andrejevica, taj deo između Berane i Kolašin, nisam trebao da idem preko Andrejevicu, ali nebitno. Loš je put, kao da prelaziš preko Kukavicu u Leskovac da ideš, zajebano malo, ali nebitno. U 10 minuta stade, krivo mi u pičku mater. 10 minuta stade sve što sam 2 dana vozio. Ali to je ovde u srce, i tako da preporučujem svima ko se odluči, idite i sami. Imate samopouzdanje malo. Ja vozim star motor, 2002. TDM-ac, moj at, moja sila, i to je to što bi malo da kažem. Tu sam na Zlatarsko jezero, idem do kafanče i će se vidimo. Zauzelo bi malo vreme, 11 minuta, to je retko ko izdržava do kraja da gleda, ali kao god izdržao, svaka mu čast što izdržao. Ko mi kaže da izdržao do kraja klip da gleda, ću ga častim s nešto iz neki mastir. Vidi kako sam ja velikodušan čovek. I tako, ljudi, idem da popijem ovo pivce, evo ga već poče da me vaća. Ništa. Peace and love. Šta da vi kažem drugo? Vozite si motori, volite si familiju, devojčike ako imate, žene, ne se svađajte, sve ostalo će si bude koji ga jebe.